Crveni krst u Obrenovcu otvorio je privremeno nove prostorije u Kožarskoj ulici broj 1 kod Romskog doma u Zvečkoj, kako bi svi ugroženi u poplavi popunili upitnik. Uzela sam slobodan dan, da bi ceo dan prebavila sa papirima, vozim biciklo koje je isto tako poplavljeno, dođem ovde, oni me vrate u opštinu, iz opštine me pošalju u hotel, iz hotela me ponovo vrate ovde, sad čekam ovde, rekli su mi da čekam kad budem pozvana, ne znam na šta će da me zovu, niti imaju moj broj telefona, niti mi radi fiksni, ja ne znam šta. Ovde kad odeš kod Interexa, ne može. E sad, čujem... Jeste popunili sve što je potvrde? Evo, potvrde, sad sam htela da pitam, evo, potvrde moje i ćerkina, ne, ona nema šta da priča i gotovo. Sad me je otkačila. Dobio sam hleb i dve paštete. E, ništa više. Ja imam 9 članova u kući. Sve sam popunila, evo pogledajte koliko smo bili poplavljeni, evo li ima nešto od ovoga. Ženu mrtvu ne mogu da nađu meseci po dana, ja sam se davila, bila pod vodom. Išla sam, dao mi je čovek da je izlazla komisija, oni sad kažu ne važi to. Ja tražim potvrdu, on čovek kaže ja ne izdajem potvrde, pa ljudi pa koga ja više da slušam i gde dođem. Šta da radimo ljudi? Po odluci kriznog štaba uvode se novi kriterijumi za deljenje humanitarne pomoći. U toku je pravljenje takozvane socijalne karte. Crveni krst više neće svim građanima Obrenovca deliti podjednako pomoć, nego će samo ugrožene kategorije stanovništva, odnosno poplavljeno stanovništvo, po određenim kriterijumima koje je utvrdio štab, da popunjava upitnike određene i da ostvari svoje pravo na pomoć. Po toj odluci humanitarnu pomoć dobijaće isključivo lica čiji su stambeni objekti pretrpeli totalnu štetu i čiji objekti do daljnjeg nisu uslovni za smeštaj i povratak. Poželjno je dostaviti dokaz o šteti na stambenom objektu, tačnije izveštaj opštinske komisije za procenu štete. Višečlane porodice pogođene posledicama poplava, porodice sa troje ili više dece do 14 godina. Samohrana staračka domaćinstva čiji srodnici nisu u mogućnosti da im pomognu i čiji su prihodi ispod prosečne mesečne zarade za Republiku Srbiju. Jednoroditeljska porodica sa dvoje ili više dece čiji mesečni iznos ne prelazi 8.000 dinara po članu domaćinstva. Porodice u kojima su lica sa invaliditetom nepokretna ili slabo pokretna. I nezaposlena lica bez prihoda koja nisu na evidenciji Centra za socijalni rad. Samo ona lica koja su pogođena direktno poplavama, čije su kuće uništene i koja spadaju u ovu kategoriju. Mi njima izdajemo potvrdu Crvenog krsta na osnovu koje oni ostvaruju pravo na pomoć. Svi ostali sugrađani vodu će dobijati dokle god se ne budu stekli uslovi za normalno snabdevanje vodom za piće iz gradskog vodovoda. Vodu i dalje svi građani mogu dobiti na našim punktovima Crvenog krsta, a ova pomoć je uslovljena pre svega uslovom donatora. Znači, donatori žele da se pomažu samo lica koja su pretrpala štete, direktne štete od poplava. Ne lica koja su nezaposlena, nego lica koja su pretrpela štete. Dokle će se voda deliti po punktovima? Pa voda će se deliti dok god bude potrebno, a u našem gradu već radi mnogo prodavnica, znači pijaca je počela da radi. Kako su ljudi se snabdevali do sada, oni treba da se snabdevaju i od sada. Rok za popunjavanje upitnika nije ograničen. Oni koji su popunili upitnik blagovremeno će biti obavešteni kada će moći na punktovima kod Orexa i Interexa da preuzmu pomoć. Na ostalim punktovima delit će se isključivo voda.